Sandra Gerginov, Jovana Stošić i Milan Manić, kreativni i talentovani učenici drugog razreda medicinske škole dr. Izabel Emsley Hatton u Vranju, učestvovali su na konferenciji Kako se menja svet u Nišu, gde su izneli svoje ideje na temu kako bi promenili svoje zajednice na bolje i kako bi rešili probleme u njima. Sandra Gerginov predstavila je svoju biznis ideju kojom je osvojila prvo mesto, a reč je o specijalizovanom fizioterapeutskom salonu u Vladičinom Hanu, za čije opremanje je dobila novčana sredstva. Moja biznis ideja je zapravo specijalizovani fizioterapeutski salon koji bih otvorila u Vladičinom Hanu, koji bi imao različite pogodnosti za svoje korisnike. Do ideje sam došla zapravo kroz problem koji sam videla u svojoj zajednici i naravno kroz svoju struku jer sam fizioterapeutski tehničar. Nedostatak i nekvalitetna usluga u salonima, takođe i problem ljudi koji ne mogu da odu na svoje željene terapije. Bilo mi je zadovoljstvo učestvovati u takvom programu koji je pružio nama različita iskustva, nova znanja i veštine i naravno ponosna sam. Milan Manić zauzeo je četvrto mesto, dok je Jovana Stošić bila peta. Biznis ideja je planer napravljen isključivo za srednjoškolce koji im pomažu u boljoj organizaciji vremena. Primetila sam problem da srednjoškolci imaju mnogo obaveza, sve manje vremena i zato se teško bore sa tim da sve to ispune na vreme. Moja ideja jeste bila mobilna ambulanta koja će se nalaziti u Pčinskom okrugu i osvojio sam četvrto mesto u konkurenciji od 125 učesnika. Bilo je odlično, imali smo mentore sa kojima smo radili svakog vikenda na našim idejama, koje smo na kraju prezentovali u Nišu 2. aprila u hotelu Ambasador. Direktorka ove obrazovne ustanove Gordana Jovanović istakla je da je ponosna na svoje učenike. Ponosna sam na sve učenike, prvo što su učestvovali i drugo što su ovo učenici drugog razreda gde nemaju predmet preduzetništvo, jer sad po novom nastavnom planu i programu preduzetništvo se javlja u četvrtoj godini. Znači oni su bili puni elana i volje da se dokažu, tako da su od 125 učenika da su oni bili tu među prvima što se tiče ranga. Oni novi način su pokazali da bez obzira što je Vranja na jugu, da imamo stvarno dobre, kvalitetne učenike, a samim tim i kvalitetne profesore koji prenose njima znanje. Da i kad odu iz naše škole, oni nose znanje i ostvaruju svoje uspehe i u buduće. Tako da je naša škola ponosna na sve naše učenike koji su u ovoj školi. A pogotovo sad bih htjela da pohvalim našu Sandru koja je to pokazala ovim putem. Ovaj program učenicima je pružio različite iskustva kao i nova znanja i veštine koje će u budućem periodu moći da primenjuju kroz dalje školovanje.